Sportski pozdrav. Evo, ja ne znam kako ste vi juče, sinoć ovu utakmicu odgledali iz mog ugla. Znači, ja sam očaran. Znači, evo, Znojnica je tu. Ja sam ovako, prvo polovreme ovako, drugo, onako, bilo je malo mirnije, ali šta hoću da kažem. Evo, obećao sam da ću se javiti i probat ćemo da zajedno malo prodiskutujemo na temu sinoćne utakmice. Jako sam ushićen, jako sam zadovoljan, jako sam ustreptao, znači gomila emocija se u svima nama sinoć dešavala, od uspona, od pada, od neverice, od nerazumevanja, od razumevanja, od... Normalno, gledaju ljudi koji su igrali fudbal, gledaju ljudi koji su trenirali. Ja verujem da su bivši igrači Zvezde koji su osvojili Ligu šampiona 91. sinoć gledali i sa verovatno sa velikim iščekivanjem i emocijama kao da je finale Lige šampiona. Znači, šta dodati na onu utakmicu? Ono je jedan velelepni fudbal i ono je jedan događaj koji potvrđuje sve one moje klipove i svu onu moju priču o fudbalu kao važnom i kao bitnom za jednu naciju. Znači, od pripreme, od treninga, znači od dana utakmice, od najava za utakmice, najave su jako bitne i ja bih voleo da svaki sportski događaj ima dosta najava. Da li je ženski sport, muški sport, da li je to mali sport, komercijalni, amaterski sport čak, najave su bitne. Mnogo je lepše gledati, čitati te najave i pratiti te najave nego biti zatečen. Ja sam uradio najavu i pripremio sam se za meč i onda sam ga dočekao nekako svečano. I nadam se da eto svi koji su pročitali moju najavu su malo mogli da vide, da malo razmisle i o nekoj budućnosti kako će to da prate. Pošto svi znamo 4. oktobar, Zvezda Young Boys, Beograd, znači znamo mi koje su Zvezdine najvažnije utakmice, ne samo Zvezdine, nego šampiona Srbije. I sad, šta tu dodati? Ja sam siguran da je svima bilo tužno na kraju, kad su videli konačan ishod, rezultat je po meni dobar, ali je ispalo, kao ono što sam rekao u najavi, da je engleska kladionica dala najbolju predikciju. Oni su rekli 1-1 ili 2-1 za City. 3-1 je već, nije to bio kiks, ne, to ljudi sad posmatraju malo ovako, vidim, onako tužno, preemotivno, nije to bio kiks. To su sada otvorene utakmice, to je otvoren fudbal. Znači, tu se igra. Oba tima igraju i oba tima su igrala. I 2-1 za Manchester City je možda i rezultat koji je trebao da bude. Čak, da je Zvezda išla na 3-2 neku kontru, bile su to one izmene Kraso, videli ste Olinka. Znači, tu je eksperimentisao je on malo sad tu sa napadom. Prvo poluvreme je malo zatvoreno, bunker, pa onda ide kontra na iznenađenje i 1-0 poluvreme. Znači, ne možemo reći da apsolutno napadački fudbal Citya je njima dao 3-0 poluvreme. Nije. Apsolutno napadački fudbal prvog poluvremena Citya je dao 1-0 za Zvezdu. Znači, igraju svi, lopta je okrugla, ono što sam u najavi. I da ne dajem u stvari sa tom prošlošću, ali ja sam jako zadovoljan što je ispalo baš onako kao što sam ja očekivao i najavio. Bukvalno svi segmenti. Znači, naravno da je Haaland igrao. Iako su mediji pisali Haaland ne igra, drugi tim, ne, Haaland je igrao. I Haaland je najveći gubitnik jučerašnje utakmice. Najveći pobednik, ajde da krenemo tako, sad jedna mala analiza meča. Najveći pobednik je Alvarez. I Alvarez je
23-godišnjak Argentinac koji drži fudbal na dlanu. Znači, fudbalski svet je njegov. Zaradio je, zaslužio je. Igra lako, igra rutinirano. Nije umoran, nema grč. Znači, on nije iznuren bio. On to igra sa lakoćom. Velika zvezda svetskog fudbala, možda i među najvećim transferima, evo najavljujem da će to možda biti i najveći transfer budućnosti fudbala, Alvarez, verovatno u Real Madrid. Ako ga ne uzme Real Madrid, pogrešit će, zato što svako ko ga uzme će mu biti konkurencija. Alvarez gol, naravno, tu nema šta, pravi gol. Sve je jasno, znači uvek oni igraju svoju igru. I ti možeš da igraš protiv njih i Zvezda je igrala protiv njih. Zvezda se nije predala i Zvezda nije izgubila. Zvezda je igrala. Rovovski, teško, znači, trener je bio zabrinut, ceo stručni štab je bio zabrinut. To su ljudi koji su pošteno radili svoj posao juče na utakmici. To, tu javašluka bilo nije. Tu se vidi da se razmišljalo, priprema. Znači, to je prvo poluvreme teško, to je dubina, to je odbrana. Znači, ko kaže da Zvezda nema odbranu? Pa evo, videli ste da ima odbranu. Jedan je jedan igrača, individualno, znači oni su fantastični. Naši su momci to pratili. Tu ide blok na šut, 10-11 korni iz nekog bloka, ide korna. Znači, oni prate loptu, oni izbijaju tu loptu. Nigde nije bilo penal, ni od penala potencijalnog za City. U 94-95 minuta, koliko je trebala utakmica, nema nigde. Čak je bilo uspešnih offside zamki. I nema ni blizu penala. Žuti karton, Zvezda ništa. Znači, fair play je fantastičan. Momci koncentrisani. Znači, oni igraju 94-5 minuta u Engleskoj. Na stadionu City-a, protiv City-a. Manchester City nije Barcelona, nije ime tog ranga, nije Juventus, nije Real. Ali Manchester City je engleski klub sa velikom tradicijom, koji jako dugo igra i koji ima, znači, i skup tim, i skup stadion, i strašno skupog trenera, znači Pep Guardiola, ozbiljan trener. Prati utakmicu, tu su pomoćnici, malo skakuće, malo ide. Zanimljivo je na kraju utakmice kako on sa Baharom malo popričao. Oni su nešto malo popričali, što je dobro za Zvezdu. Znači, dobro je. Bahar jeste strani trener, ali ima težinu neku iza sebe. Ne treba da bude razočaran, ne treba da bude tužan, ne treba da bude dobro, pobednički mentalitet, veliki klub, puno očekuje. I njemu je, Baharu je teško. Bahar pravi grimase, Bahar se spekao, on je spečen od te tenzije. Znači, to nije dobar put. Znači, poraz je fantastičan jer iz njega može da se izvuče šta je falilo, šta nama fali, šta fali Zvezdi, znači šta fali Cityu, šta fali srpskom fudbalu, šta fali engleskom fudbalu. Znači, gledaj, pričamo otvoreno. Alvarez, veliki pobednik, apsolutno, i autoput jedan ka Real Madridu, ka jednoj vrhunskoj karijeri, dečko već igra sa Messijem, znači u timu Argentine. Nema šta, to su najbolje godine za fudbal. Što je mene posebno rezignirano posle utakmice, ja sam dosta komentarisao i dosta imao tu sa nekim našim patriotama i sa Srbima, sa ljudima koji su patriotski nastojeni ka sportu, ka fudbalu. Koliko nama treba taj patriotski segment, koliko nama trebaju ti klinci, koliko nama trebaju ta deca, naša deca, koja će biti malo drska, malo bezobrazna, malo sa loptom, malo sa novcem, malo sa ženama, malo onako kao Rodrigo kod gola. E, to je to. Znači, Rodrigo
je Zvezdi dao gol u drugom poluvremenu, vratit ću se nego malo skačem, na drskost. Probaš pa, ako uđe, znači već si rasterećen, imaš utakmice, imaš reprezentativne utakmice u nogama i ti daš gol. Ok, nije Evro gol, ali e, to su veliki igrači. I to je poenta fudbala. Znači, pobedili su, svaka čast, uzeli su 3 poena, navijači srećni, tabela je tu, Manchester City se očekuje da prođe u sledeću fazu, znači to bi bilo ogromno iznenađenje. Fudbal nije nerealna igra. Pazite, to nije bajka, to nije film, pa je sad neko režirao film, pa onda neka... Ne, to su... Dosta je tu fakta, dosta je tu činjenica, dosta je tu stručnog sveta, ljudi koji znaju. Tu su tačno ovo, od 1-1 do 2-1, tih 3-1 je već probilo kladionicu. I to iz 2-1, to niko nije očekivao. Znači, niko ni u najluđim snovima, znači to 3 plus se očekivalo, eto, došlo je 3. Sad, malo sad ovako se šalimo, ko je igrao 2 do 3 gola, bio je na pravom putu. E, sin, ne prođe uvek, ne dođe uvek, ali to je to. To je bila, to je ta masa, to je taj materijal. Meni lično jako žao što nije bio X, 1-1, iako taj meč ništa ne određuje. Znači, ovo je grupna faza, ovo je eliminacija. Znači, 1-1 po penali, nije. 1-1 svi po bod. I to ništa ne znači, zato što Zvezda mora da dobije Young Boys-e za prolaz. Dva puta Young Boys-e. Mora da igra dobro s Leipzigom, mora da igra dobro sa City-em, mora da uči, mora da zarađuje novac, mora da opravdava poverenje, mora da bude gostoprimljiva klubovima, navijačima, upravama, sudijama. Velika igra, jedna fantastična igra, ali zato ceo svet gleda fudbal. Znači, juče na ulicama nikoga. Prazno, pusto, sve je bilo pusto, sve je stalo. Od najava od zadnjih 5-6 dana, u stvari, od već dve nedelje koliko traju najave, juče je sve stalo. Svi su gledali fudbal. Ovako ili onako. Sad. Slušali ga ili ga gledali. Sad, mnogi nisu hteli da gledaju. A mnogi ne gledaju ni Novaka Đokovića. Ne mogu da gledaju. Mi smo emotivni. Mi volimo sport. Nama je to u krvi. Nama trebaju pobede. Mi smo ljudi miroljubivi. Mi smo ljudi koji razumemo da je rat loš. Rat nije naše oruđe za rad, to nije naše sredstvo. Mi nikog nismo tlačili, mi nismo držali kolonije, mi nismo osvajali tuđe narode. Mi smo se branili. Nama rat nije opcija. Mi smo jako miroljubiv narod, u stvari. Iako izgledamo možda tako ponekad sirovo, tako nekad teško, izgledamo nekad tako rigidno, malo zatucamno. Mi smo emotivni, mi smo druželjubivi, mi volimo sunce, mi volimo životinje, mi imamo najviše usvojenih pasa po glavi stanovnika u Evropi. Znači, mi imamo veliko srce koje je nežno, koje je emotivno. Mi smo oni skriveni romantici. Mi smo svi u stvari ogromni romantici, a mi se stidimo da ispoljimo s tu romantiku. Nama je to nekako kontra nekom viteštvu. Mi nismo do kraja tu razjasnili sa sobom. I nama te sportske pobede mnogo znače. Znači, i Španovićka, i Đoković, i odbojka, i vaterpolo, evo, pozdravljam vaterpolo, i rukomet nekada, vratit će se rukomet. Znači, košarka, apsolutno, znači, najviše dece u Srbiji trenira košarku. I fudbal kao najveća svetska igra, kao najzanimljivija igra, kao najbogatija igra, gde nama treba pobeda. Pa nije Zvezda osvojila Ligu šampiona 91. slučajno. Ne, pa to su još 60-ih priželjkivali, pa to od Čehularca se još provlačilo. Znači, Zvezda, pa i ostali klubovi, zašto? Pa evo igraće ovaj, Čukarički će sad će igrati, znači evo sad imamo tu, ima tu još srpskih predstavnika koji će igrati. Da, sutra možda bude i neki ženski fudbal, možda bude i prvaci sveta u ženskom fudbalu.
Super. Nama trebaju pobede. Ne trebaju nam ratovi. Treba nam da se radujemo. Treba nam da naš tim dobije, da naša zemlja dobije, jer mi jesmo deo Evrope. Znači, mi igramo u Engleskoj. Pazite, idu pesme sa tribina. Navijači, fenomenalni. 2.500 navijača, novinari, klupa. Čak i neki Englezi koji vole tu navijačku atmosferu, koji su nešto skandirali, malo provocirali, malo skandirali sa zvezdinim navijačima. Idu pesme, to se čulo. U srede Engleske, znači, pa da ne igramo, pa šta bi se čulo i gde? Znači, u srede Engleske, u Manchesteru, koji je veliki futbalski grad, i u Engleskoj, koja ima uticaj veliki, jako veliki, i ja mislim da će nam oni dati plus Crvenoj zvezdi i načinu razmišljanja, da mi možemo da u Evropi igramo na tom nivou. Mi nismo Azija, mi nismo Afrički kontinent, mi se nismo juče stvorili i rodili, pa da sad počinjemo da nešto igramo i da se nečim bavimo. Mi imamo dugu tradiciju ljubavi, želje, nadanja, radosti i uspeha u kolektivnim sportovima. Pa evo, u individualnim, Španović, Đoković, idemo ka olimpijadi. Mi želimo Novakovo zlato na olimpijadi u Parizu. Kupite karte, to je za 6 meseci je Pariz. Znači, Novak ide na zlato, ide na najvećeg sportistu, individualnog sportistu ikada sveta. Tenis je težak sport, nemojte da zaboravite. Znači, ti navijači, ta uprava, taj klub, taj fair play, bez grubih faulova Zvezda. Ne, nije, to je odigrano fantastično. Nemojte kritikovati. Sad, Terza, Markela, sad svi su, Marijim, sad su sad, daj se vi krivi, izgubili. Nemojte tako da, ne, tako ne možemo da razgovaramo. Markela baca lopte klincima na treningu, beo, žut, bre, da je čovek žut. Znači, popadaće tamo, pa mi, mislim. Ja bi znao iz fotelje da budem selektor, ne bi znao. A mogu da znam ono što ja znam. Znači, mogu da kažem svoje mišljenje, neku analitiku, neku statistiku. Kako sam najavio, 99% je tako bilo. To je neko iskustvo, to je neki rad. Znači, to da ste videli te treninge, to kako je to priprema, kako je to odigrano. Ti navijači koji su ušli tu, evo ja imam i snimke, ja sam dobio snimke od navijača, to je jedna predivna atmosfera bila. Možda u nekom šorcu izbacim, ako vidjet ćemo sad, ako ne narušavam neku privatnost njihovu. Znači, šta se skandiralo? Kosovo je Srbija, skandiralo se živela Zvezda, živela Srbija, znači, momci su ambasadori zemlje bili sinoć u Engleskoj. Pa jeste u Engleskoj, pa mnogi nismo bili u Engleskoj, nećemo ni stići do Engleske. Mnogi ni ne zanima da odu do Engleske ili na utakmicu. Ali mi želimo da Srbija nauči i da donese tu atmosferu i te sponzore i te stadione i taj engleski futbal ovde. Mi želimo, jer oni razvijaju i svoje igrače, imaju svoju školu. Jako poštuju svoju školu. Njima je reprezentacija jako bitna stvar. Znači, Engleska strašno ceni reprezentaciju. I mi bi trebali da cenimo isto tako reprezentaciju. Znači, to je falilo juče. To je falilo. I ovde mnogo fali toga, ali mnogo toga ćemo da naučimo, a onda ćemo da shvatimo, e onda ćemo da promenimo paradigmu, način razmišljanja, i onda ćemo da počnemo da razmišljamo na pravi način i da shvatamo suštinu igre na pravi način. Znači, skandiranja pesama, navijanja, prisustvo naše zemlje, juče u Manchesteru, medijski pokriveno, znači, svi su to izvestili, to su strani navijači, znači, iz mog ugla jedna velika, pozitivno odrađena, ljudska, sportska,
navijačka i organizaciona i igračka i izvedba desetka. Ako tako nastave da rade i da igraju, mi nemamo čemu da se brinemo. A mi se brinemo, to je opet ono, mi se brinemo i kad ide dobro, mi se brinemo. Pa, poraz jeste tu, ali u porazu se uči. Manchester City je pobedio, ali ni ništa, oni nisu ništa dobili s tom pobedom. Taj Manchester City nema to što je imao. Drugačije se gleda na njega. Sad se, drugačije je to sad energija javnog mnjenja sveta. Oni sad brane neki rating, brane neke poene. To znate po Đokoviću. To se gube poeni, pa se ne, teško vraćaš. Mnogi se nisu vratili. Kompariram tenis, tu se najviše gubi poeni. Na nedeljnom nivou se gube poeni. U futbolu ne, ajde. Rang liste malo sporije, klubske liste malo sporije. Znači, Manchester City je juče mogao da igri protiv nekog kluba gde bi primio 2 i 3. I to usred svoje engleske. Skupe karte, skupa organizacija, skupi igrači. Puno medija, visoka očekivanja. City ne igra dobro, ko je gledao moju najavu, on je sve mogu da čuje. I ja sam to najavio. Zvezda je bila najteži protivnik koji City imao u ovom periodu. A dolaze mu mnogo teži protivnici. I City ima svoje probleme. Znači, ja mislim da ne mogu da ponove uspeh. Vidjet ćemo. Vreme će me demantovati možda. Znači, ja mislim da je Zvezda izgubila, a i sada imaš analitikom i statistikom i sa stručnim timom, ima šansu da izgradi nešto mnogo bolje. Dok je City dobio, sem rezultata, tamo ništa čovek nije mogao da vidi. Individualno, stranci. Znači, individualno stranci su osvojili tri poena. Haaland kao najveći gubitnik, jer Haaland je neko ko mora da da gol, dva, tri. Haaland, oni traže Haalanda. Tu se, to ko je gledao malo dublje, on može to da vidi. Znači, oni znaju šta rade. Znači, njima je srednjak pred kaznenim prostorom. Može da šutne, možda ima čist gol. On mora da doda napadaču. Tu se zna kako se igra i zašto se igra. Da li nama treba to ustrojstvo igre? Ili nama treba sloboda? Da, znači, da i odbranbeni zabije. To je sad već deo nekog fudbalskog razvojnog plana. Znači, mi ne igramo kao Englezi, mi nismo tako pedantni, mi nismo tako strpljivi, mi igramo i reprezentacija, i Zvezda, i drugi klubovi, mi igramo poprilično haotičan fudbal. S tim što je Zvezda juče bila, ipak su to i stranci, naši igrači, strani trener, strani jezik, pa da, koliko oni znaju jezik, to je diskutabilno. Koliko može Bakar da prebaci sa tim engleskim igračima, koliko oni to mogu da razumeju, to je vrlo ovako diskutabilno. Znači, ti imaš jednu fantastično strpljenje, imaš poziciju, imaš svoju neku linijsku igru, imaš tu neku svoju koncentraciju, što nama nije osobeno. Znači, to Dragan Stojković, reprezentacija, bi trebala to da pogleda još jedno. Kako je to Bahar dobro ispozicionirao? Pa nema veze, nekad ti je x znači. Nekad je 0-0 znači. Taj nekad jedan bod te vodi na evropsko, na svetsko. Nema veze. Grupna faza, nešto drugo. Grupna faza je eliminaciona faza, nema šta, zna se, ima favoriti, najslabiji u grupi, sad Zvezda se vodi kao treća po snazi, ali Young Boys je dobar klub, nije Young Boys, posle Young Boys igra i kvalifikaciju, i znači šampion je, znači, i budžet neki sličan Zvezdino, znači polako, nemojte da žurimo. Pozicija, igra, stil igre, način razvoj igre, fantastičan. Strpljenje. Pa, dobro, ima boljih timova, pa ne možeš da igraš protiv svih isto. Moraš od nekog da izgubiš. Znači, apsolutno sam jako prijatno iznenađen. Kako su oni
marljivo, strpljivo, branili se, dobro, branili se i sačekali šansu, dali gol, uzeli poluvreme. Pa nije stadion bio srećan. Niti je Pep Guardiola bio srećan. Pa on je čovek bio raznesen činjenicom da njima da njima ne ide. On zna napred šta se dešava. On vidi, nije, oni su, to su ljudi iskusni. On vidi domet svoga tima. Znači, nije njima cilj zvezda. Kao pobedi zvezdu i ubi tamo sadit. Ne, to su glupe, to su te primitivni načini razmišljanja. Mi moramo da iskorenimo te primitivne novinare, primitivne analitičare. Mi moramo da damo šansu malo stručnjacima, struka da izađe malo na temu. I fudbaleri, mladi fudbaleri, pa neka kažu to. Mnogo je tu straha, mnogo je tu ostalo iz nekog prošlog vremena, tog nekog ćuti, igra i ne znam, da ne čuje zlo i, znači, mnogo otvorenije to sve treba da bude. Jer kad je otvorenije, onda malo padnu strasti, padne trema, padne malo tenzija. Znači, mi imamo neki slobodni stil, trebamo da vidimo kako su igrali Englezi, znači gde praktično on traži, on može da ide u gol, ali on traži Haalanda. On zna da Haaland mora da da gol dva, to. Oni znaju kako biznis funkcioniš. Znači, oni su imali 7 ili 8 lopti kojima traže Haaland umesto da uđu i da šutiraju gol. Veliki problem. Sad, mislim, da je Zvezda imala 22 šanse, dala bi 8 golova. Zašto? Pa zašto su to? Oni znaju ko su. To su dobri, efikasni igrači. Tu Bukari, ne znam sad, to su ljudi koji daju iz Hvangove, iz pozadine. To su ljudi koji iz dve, tri lopte daju gol. To su timovi koji nemaju luksuz od 22 ili 30 šutava na gol. Pa to nije realno. To je neka euforija ako se možda dešava Fiorentina. To se dešava jednom u 3 ili 6 meseci, to su velike retkosti. Mnogo je realnije. To kako su oni ušli koncentrisani, oni znaju protiv koga li igraju. I oni su ušli praktično odbrambeno, oni znaju šta je njihov zadatak na tom meču. Strpljivo. Ja sam, znači, naravno, na iglama bio prvo poluvreme, ali jednostavno to se igra, vreme prolazi, ti vidiš nervozu. Gvardiola diže u 30. minutu već ovog koga je digao, Akea, ili, znači, on diže ove svoje igrače, on rezervnu klupu, a Akanji tu trči, znači, tu trči, to su veliki stresovi. 30. minut, klupa nezadovoljna, bogata klupa. Svi su tu nezadovoljni. Pirova pobeda. Tamo niko nije, u Cityu niko nije zadovoljan. Sem rezultata, sve ostalo je za duboko preispitivanje. Taj tim se ne može vratiti iz gubitka od nekog jakog tima. Nema šanse. Znači, nema ko. A nemaju koga ni da dovedu. Sve su doveli. Znači, oni su prebogati. Tako da, moramo biti mnogo zadovoljni i mnogo zahvalni što imamo predstavnika u Ligi šampiona, što imamo prvaka Srbije u Ligi šampiona, što imamo veliki klub Crvenu zvezdu tu, koji se bori za to. Crvena zvezda otvoreno kaže, to je naš cilj i oni stalno ponavljaju, to je naš cilj, to je naš cilj. Znači, godinama titule, kupovi, dobro, sad prijateljske, razne, pripremne i Liga šampiona. I evo, dešava im se Liga šampiona. Pa daj Bože, kad bi svi bili tako uporni u nekim svojim željama, u nekim svojim namerama, pa kroz tu upornost i osvojili tu svoju želju. Zvezda je to ostvarila. Igraju, zaradiće. I nisu se obrukali. Znači, ne možeš igrati otvoreno ili pršavo i napadački od prvog minuta protiv Manchester City-a u Manchesteru, kao što ne možeš da igraš ni protiv Barcelone ili Real Madrida ili Bayern Minhena ili, mislim, apsurdno. Sad kao protiv Juventusa sad ti igraš otvoreno od prvog, pa to je nestvarno, pa to nije ozbiljni klubovi, ne počinju tako. I Zvezda je počela ozbiljno.
sa respektom. I to je ono što kažem da bi mogao i Dragan Stojković da pogleda. To je dobar recept i za reprezentaciju. Pa polako, pa sačekaj svoju šansu. Pa nekad igra i na rezultat. Meni je, ja kažem, meni je žao, Zvezda je trebala i mogla da prođe i bolje. Znači, jer City je išao samo na gol. I na gol, i forsira svoju igru, i forsira svoje napadače. Znači, nemojte da budete tužni, nemojte da budete razočareni. Zvezda je dala svoj maksimum u odnosu na takvu utakmicu i u odnosu na takve okolnosti. Ipak je to prva i otvara. I ima treme, tu naravno da ima treme. Zvezdini igrači su fantastično odigrali gledajući kosu. Znači, to sad kad bi komparirali, pa nije to sad izašlo 12 Zdravka Čolića, Željka Joksimovića i sad 12 Marije Šarifovi i sad kao Liga šampiona. Ne. Izašao je jedan relativno skroman tim. I plus taj veliki zvezdni roster. To je jedan skroman tim. To, da se razumem, to su, oni su svoje srce dali tamo. Iz preko svojih mogućnosti. Pa sad lako je reći, kako da kažem sad, kao da je ta odbrana rekla, pa nismo imali Messi i Ronaldo da pritisnu. Pa naravno, pa kad imaš Messi i Ronaldo, pa odbrana, možemo vi i ja da igramo odbranu. Pa sad, znači, mogu juniori da igraju odbranu. Golman City-a, to je golman reprezentacije Brazila, koji prima gol iz prvog šuta, znači u 45. minutu iz kontre. Zašto? Pa zato što napadač istočo, odbrane nema, dobra kontra, pa to je ušlo kroz uši. Taj golman nije imao šansu ni da brani. I kad dođu one teže utakmice, a bit će njima Leipzig nešto teži, pa i Jan Boys će probati, svi će tu nešto probati, bar 20 minuta, bar 25 minuta, 30. Jer ako si favorit i ako si veliki, a ne ide ti, i ne vodiš 2-0 na poluvremenu ili 3-0, ako ne melješ protivnika, ako to je taj tvoj budžet, praktično ne pokazuje silu, kao u kocki, kao u kartama, pa ti imaš, samo povećavaš statistiku da primiš gol iz kontre, primio si ga od Zvezde. Ali tu je, to nije tu šansa Zvezde da si ti izgubi sve do kraja, ne. Šansa svih nas je da naučimo kako fudbal funkcioniše. I da budemo malo realniji i da budemo mnogo zahvalni, jer smo mi to sinoć gledali. Naš tim smo gledali, pa te emocije. Pa onda da se uključe malo i naši sponzori, pa svi da se uključe, i novinari, i naš narod da se uključe. Kaže, pa mi to volimo da gledamo, mi bi to i malo češće da gledamo. Nama je to sinoć bilo mnogo lepo. E, to je naša pobeda. Roster i igrači, evo sve sam rekao, pa to su vitezovi koji su odigrali sa 300% svojih mogućnosti. Te mogućnosti su skromne. Šta je to najslađe? Pa, najslađe je kada vidiš kako Omar Glazer, ali Omar Glazer brani. E, to je najslađe. Znači, to kako je on prkosio Manchester City-u. Znači, moje emocije, moje srce, moju naklonost je zadobio. Sad, to je njegov posao. Nije srpski fudbal 30 godina imao takvog golmana u ligi našoj i u Ligi šampiona. Znači, to srce, ta ljubav prema, koliko su oni u Zvezdi, oni su 2 meseca u Zvezdi. Znači, oni znaju ko je Zvezda. Jer oni znaju, to su fudbaleri. I oni to poštuju. I onda moramo i mi to da poštujemo. Jer ako oni poštuju, moramo i mi da poštujemo. Znači, on je panter. On je skakao, on je to vadio, on je to čupao, on se tu trudio. On je bio fantastičan. Znači, kažu da je kiksno, pa to je takav felš bio, da ti kad je vidiš, ti misliš da je imaš, ali ona beži.
Znači, onaj slobodni udarac je bio apsolutno kiks. Znanje Alvareza, ali ako je kiks, onda neka bude zapisano da se ne pon... jer ne dešava se ni kiks stalno. Pa ako je to bio neki kao kredit ili zao dug iz prošlosti, ili ako je zvezda negde dobro prošla, evo nek to bude upisano kao neki kiks sa kojim se izjednačila. Eto. Sad više nismo dužni nikome. Zovete. Svemu može da se da neki logičan značaj i neki iracionalan, neki tamo potpuno nemogući značaj. Znači, naravno da tim protiv koga igraš hoće da ti da gol. I lopta ulazi iz hiljadu uglova. I to je normalno. Znači, nije to, pa ne mora City da ima čistu situaciju. Pa 90% golova se dešava iz greške protivnika, iz ispucavanja, autogola. Pa jako malo golova se dešava čisto. Znači, ide tako kako ide, iz odbitka, iz neko se našao, neko je to primio. Koliko puta je jedan primio, drugi napadač dao. Pa na liniji, pa mora neko da ubaci loptu u gol. Znači, to kao kritikovanje Glazera. Dečko je opravdao Baharovo poverenje, upravino poverenje i nadam se da je razuverio sve one koji sumnjaju. Mada, verovatno će još uvek sumnjati, mi smo takvi. Zvezda ima jako puno igrača u rosteru i dalje. Znači, to je 40 igrača sigurno. Velika je to nervoza. Svi bi da igraju, svi ljuti su. To su, svi su oni zvezde. Pa jeste igrati u zvezdi, kakvoj god zvezdi je veliko. Znači, to je jedna velika piramida, to je jedna gomila klubova koji rade, znači, porodica igrača koji rade na tome da budu u zvezdi ili u Partizanu. Svaka zemlja ima dva, tri neka kluba koji se tu takmiče za titulu, to su ove želje, aspiracije što smo pričali. I ne, odlično je da Srbija trenutno ima pet ili šest klubova koje se bori za Evropu. I po meni samo jedan tim koji se bori za titulu, to je ponovo Crvena zvezda, ne mislim ja da iko tu ima sa sobom svoje jasne želje. Jer vidim po PR-u, vidim po organizaciji, vidim po medijima. To trenutno Srbija nema jasno izdefinisane uprave, klubove, rostere, timove, marketing za to da kažu jasno i glasno mi hoćemo da budemo prvak Srbije. To je naš cilj. Ne, ne. Trenutno samo Crvena zvezda jasno govori da hoće da bude prvak države, a ostali šta im Bog da. I to je ono na čemu opet nacionalno mora da se radi. To je konkurencija. Drugo, znači, ti igrači koji stignu do Zvezde, pa nešto igraju, pa budu standardni prvotimci, pa moraju da se zamene. Znači, trenutno Zvezda ima jako puno kvalitetnih igrača. To je gomila kvalitetnih igrača. To nije lako. I to je ta nervoza koja se trenutno dešava. Znači, oni jednostavno ne znaju šta da rade. I to nije lako. Znači, ne možeš se ni tek tako, jer Zvezda je gostoprimljiva. Ona voli igrača, ona voli da te njihove filijale rade, oni vole da roditelji navija, da to dete navija, pa da onda počne da igra, pa onda da kaže, ja kad sam bio dete, ne znam, mene je deka, ta otac, baka ko vodi onu utakmicu, pa ja sam zvezdaš ili partizanovac, pa ja sam se borio u svom nekom tom pionirskom ranku, pa ja sam hteo da budem prvotimac zvezde i to je veliko. I onda sada, kada tu ima stvarno sve više stranaca, i bit će ih, i sve boljih stranaca, znači jednostavno mi imamo dobrih igrača, ali kada se gleda cela sezona i 90 minuta, ti igrači ne mogu da isprate tu snagu i tu energiju koju imaju stranci. Ili fizičku predispoziciju, ili genetiku. I to je malo... Nisu ni ti stranci baš došli sa ulice. I to su igrači, klinci koji su mnogo igrali i mnogo se odricali.
I sad ne igra se futbal više toliko za lepotu. Sad, sigurno bi Zvezdina klupa ili sad 11 igrača naših, srpski tim, mala mini reprezentacija, mini univerzijada, studentski klub. To postoji, to treba da postoji. I na tome se ne radi. Znači, realnost je da ti možeš da imaš i više selekcija reprezentacije i više regionalnih, da kažemo, timova i gradskih timova i možeš da se fokusiraš na nacionalni segment. I to je ono što ja vidim da ljudi malo dižu ruke. Vidim da ljudi, jer kad vide kakva je konkurencija, jednostavno misliće da ne mogu da proću, da njihovo dete neće moći da proći. I mi sad imamo tu jednu struju koja je potpuno za evropski futbal, ali imamo drugu struju koja potpuno koči, jer nekako njihovi puleni, deca, njihovi znači igrači koji oni sponzorišu ne mogu da dođu više u prvi plan. Ni medijski, ni novinarski, nikako. A stranac neće biti toliko otvoren što se tiče tih stvari. Neće oni sa medijima, ni sa fizioterapeutima, ni sa kozmetičkim salonima, ni sa kafićima, ni sa klubovima. Neće on tu se toliko eksponirati kao domaći igrač. Još domaći igrač koji je došao iz neke male sredine i praktično stigao do nekih miliona. To je jedna velika životna lekcija, jedno životno iskušenje, a ne samo u odnosu domaćin i stranac. Znači, to su strašni novci, to su strašni budžeti, to je strašna slava. Znači, to je, evo, u jednom beogradskom restoranu igrač Partizana, bivši, sad u reprezentaciji, Dušan Vlahović, pa to večera sa Pristo su bili igrači, sad on tu sedi, i njega deca, 50-oro dece se skupili ispred restorana da uzme njegov autogram. To je velika slava. Znači i novac i sve ostalo, i velika slava. Znači, da li si došao iz afričkog sela, iz azijskog sela, iz japanskog sela i postao veliki profesionalac i bogataš, isto je i za svakog ko je rođen u Srbiji i uspeo da napravi slavu i karijeru. Samo što u tvojoj zemlji te oni prepoznaju bolje i u tvojoj zemlji te oni pripadaju bolje i tu si veća faca, tu si veća zvezda nego u stranom klubu. Ne znaš ni jezik. Sad ti ćeš, kako ćeš ti sad ideš u Parizu, sad ćeš, ti ćeš da osvajaš Pariz, ne znaš da pričaš, ne znaš kako se sporazumeš, ne znaš šta piše tamo u metrou, jelovnik ne možeš da pojedeš, pa pogreši, u Mađarsku idi pa naruči, pa u Italiju, pa ne, znači. Plus što mi smo topli, to ono kako sam i počeo klip, i onda ima tu dosta tapšanja po ramenu, ima tu dosta podrške, mi to volimo. I to će nedostajati. I baš zbog toga nama treba pet ili šest timova koji se takmiče za prvaka države Superligu i dalje tih 5-6 koji idu u neko evropsko takmičenje, pa se bore. Pa zašto? Pa da osvojite Ligu konferencije ili Ligu Evrope, pa to je strašno veliki uspeh. Kao drugorazredno i trećerazredno takmičenje, ali igraju drugi, treći, četvrti, peti, šesti iz Italije i četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi iz Španije. Pa to je to. Nerazumevanje, marketing, promocija, PR. Znači, igrački, treba će malo vremena da razumemo proces, a proces je bolan. Uspeh traži odlične i još bolje igrače. I sad, da je Zvezda sinoć imala Mesija, pa svakako da bi razbila. Pa to je to. Pa neko bi rekao kao ne bi. Pa naravno da bi. Pa ti momci znaju da igraju. Odlično. Ali posed lopte 70%, 30% kod Engleza. Nije samo strah, nego iskustvo i godine i sve ostalo. Sve ono što će naši klubovi napraviti u sledećem periodu.
Mi ćemo to, doći ćemo do toga, sigurno. I brzo. I onda, eto, sem tog golmana koji je fantastično odigrao i opravdao sve, znači, nedoumice. On je stup. On je neko na koga može da se računa. I to mnogo znači. Jer tako se pravi tim. Ljubav prema zvezdi postoji. Oni vole zvezdu, to je neosporno. Svi ti momci obožavaju zvezdu. Vidi se to, pogledajte njihove profile, Facebook, Instagram, pa to je sve jasno. Znači, oni nose grb, oni nose dres, oni se ponose. Tu imamo onda Hwanga, Koreanca. Pa on je prilazio svakom ovom srušenom igraču, on je davao podršku, on je prilazio, znači, on ih ne zna, on je došao pre 3 dana u tim, on je tu brat njima na terenu, brat Koreanac, znači, i bit će sutra je brat Japanac, znači, bit će Kolumbijac će možda sutra igrati. Pa to, kako je to prijateljstvo, kako je to fair play, ti klinci su fantastični profesionalci. E, to moraju svi naši klinci da nauče. Znači, jesu oni jedan drugome konkurencija. I to je ta piramida, to je ta borba, hoće da uspe. I to je bespoštedno. Ali, mnogo znači i ovaj timski duh i ta timska podrška. Rodi se neki tandem, rodi se neka trojka koja onda ovlada nekim terenima, bude prepoznatljiva. Neki tandem, golman, neki centralni bek, to bude prepoznatljivo. Ljudi se nađu, ljudi se u tom sportu pronađu i naprave onda i neki strašan rezultat i uzmu i svetski kup. Zašto da ne i FIFA svetski kup? Zašto? Zamislite vi sad Srbija osvaja svetskog kupa, pa to je neverovatno bi bio veliki uspeh. Znači, i za kraj ono što je meni onako nekako najsetnije i najonako bilo ne tužnije, ali malo onako što je meni falilo, to je činjenica da mi moramo da napravimo svog Mesija. Znači, Srbiji fali svoj Mesij. Da li će se on zvati Janko, da li će se on zvati David, da li će on biti iz Apatina ili iz Prokuplja, iz tamo južne pruge, zapadne pruge, Sadrine, nebitno je. To je sve naša zemlja. Da li iz dijaspore? Pa dajte, nek prečeše neku tu dijasporu. Pa šta je sa tom dijasporom? Pa tamo neka Australija, tamo neka Amerika, možda tamo u Africi ima neka Zambija, Zimbabve, pa možda mi imamo neku našu decu tamo u toj dijaspori koja igraju. Pa dajte nek neko prečešlja. Pa dajte, pa nama treba 100.000 dece da vidimo gde je taj naš Messi, gde je taj naš Ronaldo, gde su ti ta deca koja vladaju tom loptom. Gde su ti drski momci koji će onako ko Rodri da šutnu, pa ako uđe, uđe, ako ne uđe, nema veze. S pola snage. Pa ti kad dobiješ s pola snage, ti si prvog sveta, logično. Zato što nisi napet. Kad si napet, kad si zgrčen, pa ti ne možeš ništa. Pa ti samo čekaš da se taj meč završi i izađeš s utakmice. Ti kad si opušten, pa ti možda igraš utakmicu za utakmicom. Kup za kupom. To je ta mentalna snaga, to je taj mentalni trening. To je ono na čemu, kada si dobar, kada si savladao tehniku, onda moraš samo da radiš na mentalnom treningu. Jer ako si mentalno zgrčen, ideš u povrede, i ako si mentalno zgrčen, ne prijaš drugima. Prenosiš nervozu, prenosiš lošu energiju. Znači, gde je naš Messi koji će sutra kao dečak, kao dete, 20-godišnjak, 19-godišnjak, da izađe, evo tako, na neki Etihad i da bude dobar, da bude drzak i da bude dobar. Naravno, prodaće se, budžeti rastu, ima para i u srpskom fudbalu. I bit će para u srpskom fudbalu, jer kad je dobro, priključi se i ljudi, priključi se narod, priključi se sponzori. Znači, bit će para. Biće i za stan, i za vikendicu, i za auto. Pa polako. Pa polako. Pa ne mora prvi ugovor odmah da bude 500 miliona. Polako. Mi smo ipak igrači sa ovih prostora su
nisu dovoljno plaćeni. Znači, mi smo jednostavno ta neka istočna Evropa, mi smo nekako ta neka granica s tom nekom Azijom, tu postoji mnogo političkih i kulturoloških neraščišćenih problema. Naš igrač vredi manje. I to je tako, to je realnost. Ali polako može da se zaradi, može mudro da se racionališe, može da se taj razmišlja malo o tom porezu, može da se malo kvalitetno investira. Znači, taj novac može da se multiplikuje, ali bit će ga i ima ga dovoljno i u srpskom futbalu. A svakako neko ko je dobar u 21. i 2. 23 godine, tako malo drzak, tako malo lucidan, tako malo... Pa, pogledajte, opet, Novak Đoković igra u 36. Shvatio je kako da produži svoj igrački vek. Znači, da je bio u 22 ili 3 zgrčen i napet, da je razmišljao povredama, kao što futbaleri razmišljaju povredama, da je razmišljao novcu i ugovorima, ne bi napravio ovoliko koliko je napravio. Ulagao u sebe, Novak je ulagao u svoje znanje, Novak je apsolutno najveći sportista Srbije svih vremena, uvek ćemo ga citirati i spominjati, uvek, on je odličan primer, baš za sport. I ne zato što sam i ja u tenisu, nego zato što i upoznao sam ga i drag je čovek, Novak je prilično drag, ali je i Novak je i u svojim mislima, iako priča s vama, on je i u svojim, ima on, njegov kompjuter radi na više frekvencija. Znači, on je primer kako individualno igrač treba prema sebi da se osjeća. A onda u klubu i u timskoj igri, naravno, strategija, tehnika, mentalna snaga. Nama treba naše dete, naš Messi, pa neki centralni bek, neki štoper, neki levo krilo, nema veze, samo mora, treba nam naš lider. Znači, to nam treba. I evo ovako, i da završavam tu i da apelujem, znači, ne gubite nadu u naš fudbal i nemojte banalizovati stvari, jer kao što vidite, tema je jako široka. Sad zamislite šta bi ispričali tek oni koji igraju 30 ili 50 godina, koji su u tome. Mora da se priča, mora da se približi na neku ljudsku notu i mora da se prestane licitacija o novcu, o povredama, znači ta medijska neka hajka. Mora da se priključe svi, i ti profesionalni igrači, i ti zvezdini igrači, pa i ti zvezdini stranci, u jedini nacionalni projekat koji se zove kada ćemo mi videti našeg nekog Lea Mesija na tim terenima. Što pre, to bolje. Znači, veliki pozdrav, znači, svima koji su ispratili sinoćnu utakmicu, veliki pozdrav ljudima koji ovo pogledaju i da će pogledati do kraja, dosta su ti moji klipovi dugački, a ljudi nemaju strpljenja. I ovo je neki apel, znači pozitivni sportski apel, da ako imate tu neku decu u vašem okruženju, podržite te neke roditelje da ne odustaju, da budu uporni. Pa, i ako se svi tako nekako ukačimo i ukonektujemo, imamo šansu da imamo i to. Jer predivno je kada igraš Ligu šampiona, kada igraš Evropu, ali i predivno je kad možeš da vidiš svog igrača koji je sutra i u reprezentaciji normalno, kako rasterećeno, lepršavo i drsko igra zajedno sa tim strancima, kao, eto, recimo, Cityjevi stranci, ali opet i da znaš da će i u reprezentaciji ti momci biti dobro raspoređeni i nastaviti da šire i da popularišu tu igru i taj fudbal. To je ono što je meni ostavilo ovako neku želju, jer meni je trebalo u nekom 65. 70. minutu da uđe naš Leo Messi, pa da izjednači na 2-2. Dobro, nema veze, utakmica je skrenula, završila se kako se završila, sa jako dobrim iskustvom i sa velikim optimizmom
pred sledećih pet utakmica koje Zvezdu čekaju. A oni će svakako morati svoje te probleme i taj svoj roster i te svoje igrače da neke da puste, neke da otpuste. S nekima će se verovatno i naljutiti, to je normalno, takvi su ljudi, ali to je neminovnost. To je neminovnost, samo na taj način kvalitetom će se stvoriti bolja konkurencija. Za jednog fudbalera odlazak iz Zvezde u TSC ili Čukarički ili u nebitno čak u neki niži rang, pa to nije gubitak. Pa on igra. On igra, on je aktivan, on zarađuje, on nije ništa izgubio. I može da se proda u inostranstvo ili ako je samo novac cilj, pa može na marketu, pa prodaje to ako ima dobrog menadžera, agenta, ako ima dobar video snimak, ako ima neku dobar portfolio svoj, ako vredi, prodaće se. Ako ne vredi, i prodaće se. E to je isto ona lepota. Tako da nije sve u tome. Treba da se zaradi, naravno, svi mi volimo da zaradimo, ali nije sramota. Nije otići iz Zvezde, gde ćemo mi ili iz Partizana, gde ćemo mi imati taj kostur lige od 6-7 jakih timova i pet pretendenata, jasno i glasno, na titulu sa prvaka Srbije. E, to je onda uspeh i početak praktično razvoja fudbala u Srbiji. Tu počinje razvoj. Mi još uvek nismo stigli na tu tačku, ali čini mi se da stižemo i da će nam se to desiti u budućnosti. Toliko od mene, uz veliki pozdrav i vidimo se nekom sledećom prilikom.